Pitanje za Miroljuba. Umesto da se ide u Grčku i u Španiju, gde vi preporučujete da čovek ode za medeni mesec? Prvo, prijatelju, skroz je glupo da ideš ti na nikav medeni mesec, šta će ti to medeni mesec, ideš ti da se maltretiraš i da se patiš, medeni mesec, oženjao si se, hoćeš budeš sa svojom ženom, budi na svom imanju, u svojoj kući, ideš ti da blejiš po hotelima, da se patiš ko veliko mučenik, da se grčiš u Grčkoj, razumeš, i tako dalje. Razumeš? A Venecija? Venecija, pa to zove buznovane, razumeš? Znači, prijatelju, sedi kući, uživaj, gde da ideš među padavičare, među pagane, među dijabolike, razumeš, sedi kući na svom imanju, u svom selu, uživaj, brate, kakav me ne... To su paganski koncepti medeni mesec. To su paganski koncepti. Kakav medeni mesec? Medeni mesec. Treba svaki dan ti bude medeni mesec. Uživaš na svom imanju, brate, sa svojom porodicom, sa svojim kerom, sa svojom šljiviku, svom voćnjaku na svojoj livadi. Se ja patim, vukljam kofere, putujem, se civam po nekim hotelima. Kakav medeni mesec? To nije medeni mesec, to je, razumeš, pakleni mesec. Kakav medeni mesec? Medeni mesec, brate, sedi kući i uživaj, brate.